Ova epizoda emisije Everything But Inside posvećena je ličnostima koje stoje iza najvećih projekata rađenih tokom protekle decenije, najznačajnijim producentima ikad. Daniel, over here. Daniel, over here. Trenutno se nalazite u samom vrhu hollywoodske produkcije. O čemu razmišljate u ovom trenutku i sa ove pozicije? Na početku puta ideja mi je bila da omogućim sebi i dragim ljudima malo lagodniji život. A evo gde sam sad. Stojim pored Jacka, Ala, Anželine, mojih nekadašnjih idola. Kako stvari sada stoje, svi oni zavise samo od mene. Gde je odrastao i o čemu je sanjao tako veliki producent? Moram da vas ispravim. Nisam ja veliki producent, nego su producenti najbitniji ljudi u ovom poslu, te sam zato i ja veliki. U redu su i reditelji i glumci, vajni umetnici, ali bez nas ništa. Inače, odrastao sam na Banovom brdu. Uvek sam samo maštao o tome da restauriram matore automobile i da imam svoju kozu. Alex je poznat po tome što ne izlazi u javnost. Da čujemo zašto. Zato što mi je omiljeno mesto trosed ispred televizora i smaran je cijela ta akcija. Zar producenti imaju vremena za takve stvari? Ne razumeš, Lutko. Mene smara sad i to tvoje pitanje. Dobro. Jeste li uzbuđeni zbog premijere? Ja sam u Hollywood došao pre par godina iz Zemuna, kapiraš? Prepoznao sam kod sebe dar za produkciju preko valjanja polovne robe. Tako i ovo. Malo priče, ljudi, muvanje, tamo vamo i eto. Nađeš interesente. Da. Moja prednost je u tome što sam izrazito raspoložen za obavljanje bilo kakvih zadataka, bez obzira na to šta će ko da misli. Spreman sam da se već sledeće godine kandidujem za predsjednika, u najmanju ruku Srbije. A gde je to? Eto, kad bi želela da postaneš producent, mogla bi, samo ako to želiš. Sigurno da hoću. Umesto ovakvog scenarija, radnja se odigrava u glavnom gradu Srbije, u Beogradu. I radi se o vrednim i radnim ljudima koji su u raznim televizijskim i filmskim pričama. Obavljaju posao najbolje što znaju, a odlučni su u tome da uobliče i nadograde svoja znanja na Fakultetu dramskih umetnosti, katedra za filmsku i televizijsku produkciju. Da bi priča bila razigranija, nije baš cela radnja smeštena u Beograd. Naime, Aleksandra Jeremić je odrasla u selu zvanom Vrčin, udaljenom čak 18 km od Slavije. Radi kao sekretar redakcije dokumentarnog programa u RTS-u i tu je dospela sasvim slučajno. Onda je shvatila da su joj tu neke stvari veoma zanimljive, pa je htela da uči još i još kada je počela i da napreduje.
U detinjstvu je sanjala o tome da postane doktorka, učiteljica ili veterinarka, a za malo da postane profesionalni vojnik. Prednosti su joj te što je vredna, pedantna, brza i dobro organizovana, a najveća slabost je to što je isuviše emotivna. Da zna da će se sutra desiti kraj sveta, podigla bi sav novac sa računa i kredit i pravac Polinezija. Nenad Micković, realizator zadužen za EPP u RTS-u, postao je to što je sasvim spontano preko prijateljice, jer mu je trebao posao. Prednosti u odnosu na ostale su mu savesnost, istrajnost, ažurnost, a omiljeno piće voda. Pomešao sam odgovor. Najveća slabost, nesigurnost. Pa ko još nema takve slabosti? Svitanje je ime kakvo bi dao svom prvom filmu, čiji bi generalni sponsor bio Soko Štar. Aleksandar Štrbac je uvek spreman da uči. Odrastao u velikom okrom lugu i radi kao asistent reditelja u RTS-u. Ama šta je s tim RTS-om, je li to neki lobistički dogovor? Smatra da je uspeh biti zadovoljan onim što imaš u tom trenutku. Omiljeno piće mu je votka, pa nije ni čudo što bi za svog sponzora želeo Smirnov. Film bi nazvao Bilo jednom u Srbiji, a za svoju najveću slabost smatra lenjost. Danilo Jočović je asistent produkcije Agencije Nova. Na Dedinju je odrastao i navučen je na zelenilo. Kaže za sebe da nije ni u kakvoj prednosti, a mana mu je sažaljivost. Neće se smatrati uspešnim dok ne ostvari baš sve svoje želje i ciljeve. Prvi svoj film bi nazvao Suza, a za generalnog sponzora bi najradije onoga ko bi mu omogućio neograničen budžet i slobodu. Realan momak, nema šta. Vinarija Vinovita ima legalne softvere. Ajmo još jednom. A ja, Aleksandar Papajić, nisam sa RTS. Doduše bio sam i tamo. Poznat kao radoholičar i nekadašnja bitanga iz Zemuna, uspeo sam da se otrgnem iz čeljusti ulice i postanem najpre snimatelj, a zatim i suvlasnik produkcijske kuće Crossroads. Moj moto je samo teraj napred, a ako padneš, ustani i teraj napred. Moj prvi film bi se zvao Deca, a u trci za generalnog sponzora bih najviše želeo Porsche. Nervira me lenjost, glupost i nesposobnost, a da znam da će sutra biti smak sveta, igrao bih sa svojom devojkom bilijar. Njima je sa pozicije obavljanja različitih poslova potpuno jasan nedostatak pouzdanog producenta. Oni su rešeni da budu onakvi kakvi su potrebni vrhunskim projektima i ne žele da markiraju posao. Oni svojim načinima staju na put do sadašnjem trendu inercije. Oni žele da pojednostave i demistifikuju stvari, a ne da pričaju. Produkcija, bilo upravljačka, bilo izvršna, jeste pre svega velika odgovornost. Ovo je bila prezentacija posvećena ličnostima koje će verovatno biti iza velikih projekata, ali sasvim rešeni da nikada ne postanu prodavci magle. Big producers, don't be mist sellers.